केयर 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 कुछ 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 Не сам бе те уши шо ми јаве глупак. Јаве ушли смо во автобусо, каде ќе изаѓемо, не знам. Како ќе се врнемо, не знам. Ниси прави, ниси прави медвед. Врче ме за скоро, знам кога полим да се возим јаво кобрило, ела куда овој? Јао, изгубимо се, брате. Куде бе рипаш туј бе? Опе смо се изгубили. Браво! Три автобуса менјаме во тој Па ја бојам с бицикл да имаме за ме. Јуди, ако веќе ојдемо у Белград автобус, е главо да се. Ако мислиш оде да ваташ до дотле, мислим да si promašio pravac, pre svega. I dobro večer ili ti dobro jutro, prijatelji. Sad idemo za Šabac. Ko nije pogledao prethodni video da zna što se nalazim sad ovde, 2048. Neka ga pogleda da vidi što sam ga ja zakasao sad na autoput bez kamion. Pogledajte obavezno, inače smo na turu već dan 12. 13. ne znam ni ja više. Eve ga munja, mune mu ga ja baš. Znači kao kec na desetku na lića. Ulazimo kod njega, idemo, evo ga, pali rotaciju, mune mu ga. Dolazimo, ulazim kod njega na kamion, idemo da istovaramo sapun za Šabac. Pa da utovaramo, pa ne znam ni ja ko je više. Polako već me zgaziš, nabijem te na držku od metle. Stani ve! Otključaj! Gasi muziku! Desi, munem ti ga! Odmorio ga, nema ti sve noć, ko gluva kučka. Uspio si ga čovjek. Odmori se bez mene, a? A od džave si se odmorio kad ti srce se nije odmorilo, kad ja nisam tu, iskreno. Idemo ga za Šabac, a? Idemo Šabac. Lele, burki. Živo da sme voli. Pio li si nešto? Pija sam. Ne pituj. Ko nije nek pogleda prethodni video, da vidi o čemu se radi. Ja sam gotov, spije mi se, znači... Javi si na ljudi, be, Burkić. Ozu, drugari. Nije te bilo duže vreme u ovome. Ulazimo na Pirot istok, pa izlazimo na Šabac tamo. Pa ti se vidimo poslije. Ebe, uključili smo se na autoput, sad će ti Munjo snimaš na tam. Ja ću spijem, ću ga jebem da snimam, gotov sam. Ti ćeš sad s kamerom se zadužiš i davaš update. Ja ću vozim i ću snimam ti. Ma kuj te jebe, gotov sam, bre, brate, ti si spaja, ja sam pija do sad. Kako te vreš da nisi spaja? Pa kako da spaja se malo, uspaja se malo i samo da pokažemo kude smo ovdje kad na putu gdje, tu se najbolje vidi. Niš 75 km, to je to. Od Niš ima još 200 do Beograd i tako je. Munja će to da vi obaveštuje, obaveštuje i tam na pola sat kude si, šta si, dok si stigu, ja ću ga odmori malo. Oko Beograd me budi, ej. To je to, Munjo. Znači, najbolji si prijatelj. Duj ga, be. Ulazimo polako u Niš. To je Niška banja. Niška banja, topla voda. Za Niš Niš. Nastavljamo prema Beograd. Pa Ruma, pa Šabac. Isključujemo se kod Rumu. Idemo prema Šabac na terminal. Kada nas carinimo, idemo na istoriju, posle ne znamo šta ćemo, vidjet ćemo. Nema živ čovjek, živ kavijor. Svi kući na praznici, samo mi budale radimo. Evo ga Aleksinac. Idemo polako na gore. Ovaj konj spije. Ustaj, džubre, jedno malo, ustaj. Upravo prolazimo Jagodinu. Ima magla malo. Ali podigla se već. Nije strašno. Polako sviće, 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 zora rana. Kraljevo Kragujevac.
Belgrade, Belgrade, pravo. Sad smo isključenje Požarevac, magla. Deluje, nije strašno, ali ono, uživo više na kameru, sve manje vidi. Ovaj spavao najveći u kom je rao se, alkoholičar. Boli ga, dupe njega. Evo, ljudi, ulazimo u Beograd, još malo. Pravimo pauzu čim prođemo naprednu rampu. Ljudi, da pravimo pauzu na eko pumpu. To nam je destinacija za pauzu. Da odmorimo pa ćemo dalje. Evo, ljudi, pauza gotovo, da krećemo. Uzeo se za blaži mjesto. Visoko, evo spava. Reče da ga budim, to da ga budim dana nelak, ne znam. Neko spavaš malo. Mi da krenemo, ljudi, dosta je bilo. Da kratimo put polako. Evo ga, Bubanj pijac. Bojem potok. Ovdje se odvajamo, pratimo put Zagreb-Sremska Mitrovica. Desno je Budimpešta, Hungarija, Novi Sad, Belgrade, aerodrom. Idemo levo. Aleksiću! Ej! Aleksić! Ajde, ustavljate, stigli smo, ej! Ajde, dosta je stigli, još 30 km stigli smo, ajde, ustavim malo. Gdje smo? Gdje smo? Ajde, prođe ovo Beore, isključenje... Isključenje za Rumu, Šabas, još 30 km, ajde. Kaj ti je? Koji se kumirao, već? Neće se spije, neće cel nođe se loka. Sram te bilo, na kojeliš? Ajde, već. Ne priči glupost. Sramota te. Ču ga nemeću, mi već nas tam rodi. Mi zveš patku. Cel nođe te li. Pa ne znam. Ajde, brzi je babu sve, u 20 sat. Pa ne znam, učinu mi se ko, na slike sam ga samo viđuvaja. Viđuvaja si ga ti na slike. Isključujemo se od autoputa. Snima li ti nešto po autoputu? Snimala sam. Koji si pričajan na ljudi? Tam si mi ogovaraja nešto. Normalno. Mrežu, je. Slavu me plaćaš, neću više ni snimati. Pa ja bi više snimao onda ovi vlogovi nego ti što bi snimalo. Da, stvarno, legne spavati. Ja ne znam da li kamera palim da li onda napredna rampa. Autobahnhof Bucher. Polako sad, znaš da ovdje po Vojvodine te nisi otvori prošli put, tako da polak. Tega sad. Koliko para ostalo za dinara od Beograd? Odakle, od Beograd? A koliko je bilo Beograd? Oskovac, Niš Beograd. To je Pirot istok. Bilo je 7700. Ja, srce Srbiju. Novi Sad, Ruma je tamo, mi idemo levo u Šabac. Ajmo, Novi Sad ima dobro ženske, tamo zebi u Šabac. Mada i u Šabac nikad nisam bio, možda će vidimo koji ima. U Šabac, bubate, ima ženske. Na Vašar, a? Ove često ga je, brat. Ker, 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 ker. Kolika morava, brate. Gledaj, koliki je ovaj Dunav, brate, niste svjesni. A to morava je neka. Ma Dunav, brate. Jablanica možda, Batenica. Nisam znao da u Šabac ima isto Dunav. Gledaj, brate, šta je pojeta? Skuter na vodu pa se babaš. Ajde, me ne mi pričaj, znači poludeo bi ovdje s njega. Gledaj koliko mirna reka, znači ga mu nabijaš gas. Ali treba ti dozvole, mislim. Pa verovatno, ima neka procedura. Ali, brate, koliko dobro da se obazenje skuter po Dunav ovdje. Sali ga, braće. Idemo, Šabac. Ma ja sam bio bre u Šabac, bo ja se sad proračunavam. Da? Ma ja sam rekao na vlog da nisam bio u Šabac. U stvari sam bio, sećam se. Idemo da jurimo Šapčanke. Pravi si Šaban, Šabanin. Pozdrav za braću iz Šabac na Vašar. A putke je katastrofa. Samo ripom ovde. Imaš to obveću, ali je zoveno imaš. Iste rasizmoza, ne vidio semafor. Za tebe
Ornobo transporturni centar, oslobodna zona Šabac. Znači idemo da rascarinimo robu. A za Belo imaš i carinski dokumenti. Ne Belo te Belo, ne mi stane policija. Šta se nervira? Tu će idemo, kafe dajmo. Koje je DMV samo što sam oči otvorio? Idemo da carinimo, pa na istovar. Ministarstvo uprava za ocarinjenje Šabac. Carinica Šabac. Gledaj koje prolazi. Naviku si ti na Teslu da prolaziš. Ja volim Tesla. A šta je poenta? Poenta nema gde da ga parkiram se. Oh my. Mila. Pa vidiš ti ni tako stanjovali klićiš. A gdje je ovaj? Vidiš mi ovo? Ja rekao neki kamion pa tamo samo se vidio na gojega. Stani iza njega ko je? Ne, pa to je debil. On će se ovako pomera. To je debil kad se parkira, snimaj ovo. Sve mogu shvatim. A da se parkira s kom ideje za kamioni, brate, a ti s kom mi možeš naneš dođu. A ja sad treba kamion da ga lomim, da je bam da nađem mjesto ostalim. E, to je poenta s ovi seljaci naši. Idemo, nosimo carinski papiri, da se rešavaju ti papiri. Munja, znači, 200 na sat razmišlja, radi, uvijek zebe papiri, pa juri opet. Mržbe, dok suže jedem. Brate, gledaj ih, bleje. Bleje, brate. A ko ima tu? Gdje si roka? Šarka? Gdje si šarka? Dođi. Dođi mali. Dođi bre. Plašem se. Dođi, dođi. Odu, pence lepo. Plašem se. Kuc, kuc. Kuc, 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 kuc. Kuc, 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 kuc. Pa kako da ga zovem? Ovc, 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 vika nije ti kuće. Kuc, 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 kuc. Kuca, gdje si? Gdje si bre? Evo ih najjači, brate. Nikakav sam jak su fazu. Ćuti, ali nisam ništa govorio, brate. Najjači smo, brate. Ima li jači? Pišite komentari. Idemo da jedemo nešto. To jest ja neću, ako ima nešto da čačnem samo. Ali jedem više. Juče mi je u Pirotu napuniši s hranu, razumiješ? Ko nije nek pogleda prethodni video. I ne mogu da jedem ništa teško. Evo, Munje naručio ovo. Ja naručim pomfrit, pošto ne mogu da jedem, brat. Sad si cepeš, a? I tanjir izjedi u glavu tebe, gladnu. Ti se vraćamo u ovaj dinu. Kako su pisali? Piramida. Belgrade. Ti se vraćamo u ovaj dinu. I ljado i koliko? 700 km odavde. Evo, prijatelji, jedu smo. Sad se vraćamo u kamion i čekamo papiri. Opasno igraš PUBG, brate. Znači, svi mu pišite na Instagram, hoće da igra PUBG sa vama. Tako da uvijek mu fali neki buddy tamo za igranje i pišite mu mnogo voli PUBG. To je to. Skini pombu ako imaš, baci i vozi. Imam. Budi samo sjeti, baci. Važi, važi. Ćao. Hvala. Idemo na istovar, drugari. Aleksić transport i Munja prevoz. Idemo Golf, nov, CH. Ulazimo da istovaramo sa pun Turci što smo ga tovarili. Rekao je možda sad vreme možda i da, rekao, brate, nema možda. Gleda da bude što pre. I će bude da ne bude što pre. Turca, Turci što smo tovarili, pogledajte dole, znači to je gore. Če se otvori, be, brate, ti si ono. Ja sam kreću da pravim sranje. Ja moram probam. Da? Okej, 30-40 metra pa levo. E, važi, hvala. Dobre! Odmah na istovara. Starate, imamo si ljudi, brate, ne pošavac. Novo me znaju, brate. Ej, bolje gospodski ga se otvaro, a tome samo za Muljovi Turci još nisu završeni. Gospodski, a? Gospodski, sve za me otvori se. U Ajdin smo ga tovarili 1700 km. 1700 km. Da doteramo sa pun, da se banjaju, brate, ljudi. Skoro 4000 km, evo. Ma čuti, ne pričaj. Ne pričaj mi kilometražu. Iz prve, bak. Evo, istovaraju ga, a on ne možda ne čačne nešto. Koje sad čačkaš? Pa gleda mi sirajc ovaj od što ovo mrde, da. Jebem ti ove tvoje igračke, raspadav ti se.
ukrasio si kamion kod cirkus. Gdje koji radi? Tek da me kura stobi meni kamion cirkus, to je lepota se gleda. Lepota! Oj. Uživavac u nikotinu. Sapun, uzmi dan da se obanjaš. Neću. Ja sam rešio da se ne kupam. Znači jednu paletu tamo, živi cilja, samo ovo se što ne. Evo, uskoro smo gotovi i nastavljamo za BG. Ideš kući đavola, nećeš kući još. Evo, utovarili smo prijatelji, palimo kamion, dana druka i čekamo Munju polah. Ja idem i navika da ga ubacujem. Čekamo Munju da završi tamo oko papiri i krećemo za BG. I ovo je transport, samo kapija, može da se odmah. Ne, može druže, tu moraš da se raš, pa tu si levo, pored mene moraš da izađe. A, pored tebe, a, okej, okay, hvala što si mi rekao. Kaži. A skova pa će si uključiš nekako? Može da, može, ne može. Ne može, ne može, ne, ne. Tu vidim da ti je čisto lovamo. Pa imaš skova puno. Ne možeš kako hoćeš. Imaš i kamion, aj kroz njega. Au, batove gužve. I evo ga, Brankov most, brate. Znači, ovaj Brankov most mi je najjači. Tebi ko se sviđa? Lep most, pašeno. A ne znam što su mu dao ime Brankov most, ja sam mislio da to negdje bliže u centar. Braća te sjebu kada ne vratiš im dug. Nema niko, Daki, šta ti kažem, ostali smo bez hrane, bez para, bez svega. Ostao sam sam, a to je kao neki firma ovdje kod Pevek. Preko puta ima kao više proširenje, pod kosinu se parkiram kola. A ovog MP četvorku ko grebem, će ga plaćaš da ne? Sto, pa piti čovjeka. Autobus do centra, 184, da? 108. Munja se brije da se ne dajemo s pasulj, pa idemo u Beograd. Znači, završili smo za danas. Istovar treba da imamo utovar, i, ali vožnji stekla, tako da spremamo se za u grad. Će nas oderu tamo, bolje da idem sad, nego da idem u grada. Pa ću moram u grada idem, ali bolje jednom nego dva. I mater. To mi učio jedan moj brat. Kaži da pomeriš ovo, samo da te pitam. Ništa si ne sikiraj ti, brate, kad ja šoferiram. Dobro, i gdje će ga staviš? U tanjir. Pa trebao si ga u tanjir pogreš, lepo kao čovjek. Pa da mi izgori tanjir, normalno si ti. Kude što je video da se tanjir tura na vatru? Ja ne znam. Abe, kuje radiš to? Ne sam be te ušišam, ja be glupanijan, će se prejebeš načisto. E, sad je malo bolj, vidio da sam ga novo. A vidiš li kada imaš više kosu, kada je manje? E, ako ti je, koji ti pojube? Nema nigde više. Pusim kad sam. Si smotan, vi kad ti još išao. Pusim se, ajde beži, nemoj me snimaš, nervujem se. Imamo sladog. U život vraća ovaj pasulj. Sređujemo kamion sad. Munja ga duva. Pravamo se za Dgra. Ko pacijenti neki, razumeš ime. Muk je ostavio svog ljubimca. Idemo da frljimo ovo u kantu i da čekamo. Koji bus čekamo? 108 valjda. Na kure ste nosao? Evo, ušli smo u autobus, kada ti izađemo, ne znam. A trebali smo sad nivou da gledamo put, ovo koje... Dođi vam. Ajmo pozadnje se. Ne bi sedi ovdje. Ajmo, ne, ajmo pozadnje. Gdje se izgubimo ovdje? Kudi, veoma mi je tmurno ovaj dan. Čekam što... Ne znam kako ti se vratimo. Sad vratimo bez počeka. Kako ti se... Ne spominji mi pa to je tako. Gdje smo prošli? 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 Narasla morava je. Narasla morava. Vrđe me za taj kod. Upravo je ušla kontrola. A ja tražim. Sestrinu kartu. Sestrinu kartu. Ja ne postoji. A gdje će izađemo? Ja ne znam. Izađemo negdje. Pa na prvu koja stane, a? A? Ovo mogu baka prase. Iskočimo, vrati. Jedva se snađamo, dođemo negdje, ne znamo ni mi kude. Kako se vratimo, ne znam.
Ja jebem li ga kuda sam. Narod, na sve strane. Ovo je kude nas nema. Kude ideš tamo, be? Hoću stajkovci. Druži, šta to radiš? Brate, genge su ti. Genge. Buras kupio kokice. Gledaj, gledaj ga. Kao da si sinkovce. Ebe, majemo se. Gde ćemo? Ne znam, idemo pravo pa kude izbijamo. Kako će se vrati? Kako će se vrnemo, ne znam. Hodamo ulicama grada Belgrada. Munja vika. Ne se se kiša ovo, no... Pogledaj, sramote me ide. Pogledajte stvarno. Ajde be, nije ti ovo Beograd pa da se lickaš. Ja sam tebe lepo sredio, pa šta je ovo? Nije ti ovo Beograd pa se lickaš. Zato, ovdje više centci imaju Leskovac. Ti pa ko da si u Beograd. Molim, Danice, ko si pije vodu ti? Pa tako si pije vodu, nemaš česme. Viš kako je moderna česma. Za 100.000 pregleda obučen je to. Obučen, može. Al pazi koji si rekao, ako budu 100.000 pregleda i ne skoču u fontanu, utepao sam ga, evo će vidite. Ti nisi pravi medved. Kaži mu mi. Lažnjak. Ovo nije pravi medved, ovo je kostim. Nisi pravi medved. A javo te, nemoj tako sad, brate, ti si u Beogradu, nisi u Leskovcu. Da ne pričam onako kako sam pričao. Pa nemoj kvek u Dexel, moraš malo da se ponašaš, da umeš. Ja ovdje duže niz godina radim i sve to stoji. I studiraš i ti si beograđanin stari. Druže, ja sam na pravom fakultetu ovdje već 15 godina. Doktorat si upisao, čuo sam. Opšte medicine na VMA. Da, da. Razumiš, lepo mi ide sve u svemu, klasik story. Čuo sam ja za doktora Munja, doktor Aleksandar V. Munja. Idemo, prijatelji, sad. Malo dušće, tu nas čeka prijatelj, samo što smo se mi ono sve potikali. Moj vrat! E, vrat! Brate! Gleda nas ljudi, zvere se. Gdje komunala, brate? Najjači smo! Ko će više kazne, brate? Čekamo komunala! Begaj napred da snimam! Ajde kurac! A begaj nemoj da snimamo, zašto? Ajde, iskrši skoro. Brate, ovo je poklon za moju. Filip Wayne, Turska. Begaj je poklon, kupio. Kupio sam dve, znači, majice, jednu za Aleksa. Ajde, mene se bave, brate. Evo, brate. Jedna, znači ovako, za... A koliko je? 35.000, brate? A, to govorit ćemo spod. 350, mislim da je. Evo, znači upozorenje, Munja je tu, brate. Znači kao što vidite, hvala ti, Munja brate, je tu. Hvala ti, brate, nisi trebao, hvala puno. Lep guest, naša druga majica na te klasa. A, giveaway ide od mene, pošto vozi dečko... Steven Dokman, brate, pošto idemo. Pošto dečko vozi BMW-a, brate. Južni vetar, brate, BMW, južni brate. Vetar, južni vetar, to je to, brate, izvali, Maraš. Brate, znači, hvala, brate, bude. Sad sam Petar Maraš. Ne, ti nisi džavo! Se parki pripje sad si ušli. Tako da idemo, parkiramo. To je puno, da? Idemo... Zato te zovu Munja. Zato te zovu Munja. Kako si puje Munja toj? Daj balon od 5 litra. Sigurno da imamo popio. Do kraja ga napuni, be. Ima još. Ti možeš popiješ? Dobro, već si mi opet. Ti si pao opet. Znaš? Ovo nema ni u oko da mi stane. Ali je ukusno. Aleksiću, kada ćete s jednim ribama? Kojim ribama, brad? Sa zlatnim ribama, brad. Vrće me za skova, znamo ga povim tu da se vozim i ovom kobri. Lele, kuda ovoj? Znate... Lele, ću sad ti ima nek neba... Abe, pa mi dole treba idemo na... A gdje si... Ne vezi, sad ću spustimo, be. Da se popije po neki, da se pročita po neka literatura, vrate. Munja žive. On sve kokice, znači smorio je. Da sedi ne, znači da gledamo romantičan neki pogled. E ne, imaš desnu kupicu slobodno. I da se pročita neka literatura. Aj zdravlje neke prijatelji i za vas. Diskulirati vi malo ove, vrate. Srećna nova godina svima koji slave. Srećna nova godina, drugari. I božićni praznici. Sad se vraćamo u kamion, prijatelji. Munja se napio. Mrak. Idemo sad, ne znamo ni kako će odemo, ne znamo ni šta da jurimo za nazad. Ne znamo ni dokle da idemo. Malo pre nam pomoguš neki prijatelji. A sad koji će ni pomogne, ni Bog nam ne može više pomogne. Peške ćemo da idemo do dolu. Do daleko. Ali ti ćeš peške, ja vatam stop. Jedno pametno pitanje. Znamo li mi gde idemo? Nemamo poruka. Prominuo stanicu. Da nigde nismo. Vojvodinska Krstića. Lala, lala, lala.
Kara burma, brate. Jao, izgubimo se, brate. Ali ja sam s kamion dolazio. Dolazio si s kamion. Aj, odvedi me sad, jebaj se, tvoj kamion. E, ne, ga most vidim ga ja, i si telepronti doma. Ovo je skrivo bilo tamo, sam dovario. I kude sad, i za koje trč, a? Pa kad se voli, uveš ovo kotoči. Ali ja li sam ti kriv, ko je gledao na navigaciju, ja li ti? Muni, ja kad sam otvorio navigaciju, gdje smo daleko. I ti otvaraš i ovo probinjujemo. I pre to si pogledao, ja navigaciju nisam otvorio, nabijem te na... Ko je sad bus padamo, za gde? Vatamo moju patku sad. Vatamo neki na gore, će stanemo na drugu stanicu. Ne, ništa više, ne probinjujemo, će ga probinjujemo opet. Mi ne znamo više kude idemo. Mi se izgubimo gore. Će ne pogazi ovde. Na sred put idemo na magistralu na most. Bega ja, ti se uslikao tu, ja ovde. Mi smo trebali na Pančevački most, do Pančevački most da dođemo pod Pančevački most pravo, mi smo nastavili prema Karaburvu, sad se vraćamo, jebem li ga, ja, kude je više, jedan mi objašnjava, drugi mi objašnjava, kude je, pa ti ideš tamo, ove? Pa to, osim odavde. Pa odavde dole, kako ćeš tu? Če ne pogazi nešto. Može li tu, stani be, ili ovde da ga presečemo. Ovde dođe na centru. Ja, to ti je kad ne znaješ, s autobusi, ja kad sam dolazio nikad nisam s autobus. I je tešto što treba se zna. Kude be ripaš tu i be? Mo normalno si be? Lele, lele, kude me vodiš? U Neriljano. A za koje gibri sa patike? Brate, ako me nešto ne pojede ovde, ništa neće. Kude je autobus? Ja budala, pratim ga ovog moja negu stanica. Nađemo li ga, Burke? Brate, finiš. Bege, finiš do... Jedno mesto, a posle peški 2 km. Pobegao nam zadnji autobus. Opet smo se izgubili. Trebali smo stanicu pre. A? Čekaj, stani, stani se. Opet smo se izgubili. Bravo! Ako neći tamo, tamo je krljača, mi smo trebali levo. Kog pogleda? Nije ti tamo. Mi evo ovde pacu. Treba da idemo. Tu. Pa evo autobus je lepo išao. A on ide na ovamo! Pa on ide na ovamo! A to je gde? Video li si? Daj mi ti pokažem. To je na tamo. Ne! A... To je na tamo. Na tamo je petlja. Kotež. Tri autobuse menjamo na autobusu. Pa ja bolim s biciklu gdje me zove. Ljudi, ako već uđemo u Beograd autobus, e glavu li sad je. Jurimo ko budala do autobusa i gledamo na mape, evo. Ti je moku tjeva. Mi tu idemo, Aleksio. A to je ovča. On prolazi kroz krnjaču. On prolazi kroz krnjaču i tu staje na semafor, skreće levo. A ti me se bavaš, pogledaj. Tu možemo da vidimo še. Lijeve ču. Pita ovog čovjeka kao da se ovaj do rafinerije. Ja, živote. Izvite, vas pitam. Vas pitam. Na rafinerije da... Mi nismo ga rekao, možda ste vidjeti. Ako misliš ovde da vataš do dotle, mislim da si promašio pravac, pre svega. Jesmo. Jel to ide na dole, pa levo? Rafinerija, ovo je tu ja znam i Kapančevo. Da. Ovo je Zrenjanski put. Kapančevski put je skroz tamo nekako. Da, mi smo promašio jednu stanicu, ali tamo kad odemo šta da čeka. Ajmo na tamo. I vi treba u stvari na 108 autobus. A nema 108 više. Ali ajde će, ovde ako sledimo ništa neću radimo. Ajde na ovo. Jedino da se vratiš preko mosta, pa onda da vratiš posnicu za taj pravac. Ništa, hvala. Znaš ti da smo jedno 5 km peški sad. Nismo, koliko smo sad. Ajde kucat će više, kucat eko na pumpa. 3 sada da 7 km, još ovo znači 4 km. Pa samo toliko. 4, dao si normalno, pa rekao ti ovdje da izađemo ti nebre još. Kad si mi bre? Jebo ti 30, 59, 90, 90, 70, 90, 100, 100. I 16-ka, to bi se zabruo. Kada ću kamion, iz kamiona si dođem. I Zrenjanin, mi je možda još 300 do vode. Na Zrenjaninski put. Tu ima već sat i po vreme jače da Leskovac bi došao s kamionom. Toliko. Evo, nosim brata, ajde, penji se. No me samo, izgori sa cigaru. Evo, brata, nosim da ga ispoštuju. Ovo su dođulje, jebem ti ja da sam stigao s autobus do kamion. To nije zanimljivo. Ti si 108-ica beše. Ja sam 101 konj. No. Ispadaš mi. Znači, sad ima da ispoštujem brata. Tešak si jebem te u sta pun si zgovna. Ispoštujem brata. Da nideš peški, brat. Tu smo blizu, bre, 3 km. 3 blizu. Tu se ukozim dok stignem. Živi si? Da će nas voli na kamion. E, da, dobra ideja.
Ajde me, dizem se me ne lega na put. To čukam. Još malo, evo prvi sem. Gledaj ga jarac. Gledaj kako je radi. Ajde me! Druže, stili smo nakon 3.7 km. Ma i više ima. Mi smo u punoj kolici, ko kaže samo sebi vozimo. Sebi vozimo, nego i radimo, pešaka. Jedan, dva, jedan, dva. Jo, brate. Sada sad je poskušavao da dođemo gde i više nikada i ove stavnice, hvala mi koji. I tako da to je, prijatelji, istovarili smo tu robu iz Tursku, sutra tovarimo drugu, ostanite uz nas, ovo je najverovatnije pretposlednji epizod od ovu turneju i neko vreme ih neće biti. Okay. Subscribeujte se da ne propustite nove, a i zapratite na Instagramu Aleksić Moto i... Mulje21. Znači to je to, za sad smo preživeli, pokisnuli smo. Ako nas ne zgazi i bolest ako ne dobijamo od ovoj kišu što smo smokri. I sutra, zdravlje Bože, se opravljamo za nazad, utovar istovar. To je bilo to, od prilike bit ćete upućeni. Sve najbolje vam želim i srećnu novu godinu, pozdrav!